Moram da priznam da taj raspored članarina ostaje isti, već duže vremena tamo stoji. Znači, nije nikakav problem parkiranje ili neparkiranje. Taj kostur je zaista, tu je, nažalost, stoji kako stoji. Sa njega je padio razni kamenčići, vozila se oštećuju i ostale stvari. Međutim, to naši sugrađani ne znaju. A mi nismo ogradili kostur, nego naš deo parkinga koji koristim kao javnu površinu. Zaista da bi zaštitili, znači, odgovorne građane koji parkiraju na odgovornim mestima. Sad zamislite kad jedan deo građana parkira ispod tog kostura, što se dešavalo pre par meseci, a drugi parkiraju na površinama gde je parkiranje dozvoljeno. I onda možete misliti cirkus kad se izlaze ljudi koji hoće da napuste parking, dolazimo do problema i onda imamo svakakvih situacija.